sada Bakarec Nebojša. Ja sam baš živo pročitao biografije ovo dvoje ljudi koji se predlažu. Sjajne su biografije. Znači, hoćete da raspravljamo o kadrovima? Dakle, to su kadrovi. Ne vidim da postoji neki problem. Pominju se neki krivični postupci. Znate kako, prethodnih dana, ja lično sam utvrdio, to sam prezentovao u medijima, da se kadrovi lažnih ekologa lažno predstavljaju na listama. Imali ste listu od 110, 10% 10 njih se lažno predstavljalo, na biografijama piše jedno, a na listama za ove izbore je pisalo nešto sasvim drugo. Zašto o tome da ne raspravljamo? Hoćete o tome da raspravljamo? A hoćete. Dakle, ja sam proučio to u smislu krivičnog zakonika, ne predstavlja, nažalost, krivično delo. Da se ne bi verovatno opterećivali sudovi, ali to je veliki prekršaj kada se građanima na sajtu stranke lažnih ekologa predstavite kao što je to učinio gospodin Lazović, kao dizajner, a on to nije, jer je studirao poljoprivredu, odsek stočarstvo, neuspešno, a nije, to je časno zanimanje, ali nije ga dovršio. Dobro, nemojte, njemu nije ovde. Pa, bio je kandidat za odbornika. I velikog ekološkog lidera Čutu smo takođe uhvatili da je producent, on nije producent, nikad nije završio. Prema i o tome možemo da raspravljamo. A svi ljudi sa liste, zajedno možemo sve, Aleksandar Vučić i svi kandidati, od gradonačelnika, zamenika, za članove veća, su iznali svoje prave biografije. I nikada se nisu i neće lažno predstavljati. Hvala vam.